Bura oko dogovorenih ili slučajno ujednačenih cena u lancima četiri supermarketa u Srbiji ne jenjava. Rukave su zasukali i u Komisiji za zaštitu konkurencije i u Beogradskom višem javnom tužilaštvu. Na uspostavljanje monopola nije imuna ni Evropa, kojoj mi težimo, ali ona te probleme rešava visokim novčanim kaznama. A kako ih mi rešavamo? Koliko su nam jaka udruženja potrošača? Da li je trebalo da na ujednačene cene reagujemo mnogo ranije? Plaćaju li potrošači u Srbiji razliku u ceni koja je za izvoz snižena zbog konkurencije? I na kraju, gde je ta konkurencija u Srbiji? O svemu ovome, danas u Uranku razgovaram sa mojim gostima. To su Zoran Bogetić, profesor ekonomskog fakulteta, Goran Kovačević, suvlasnik Komeksa, i Nebojša Lazarević, koordinator radne grupe nacionalnog komenta o Evropskoj uniji za pregovaračko poglavlje 28 o zaštiti potrošača i zaštiti zdravlja. Jesam sve potpuno rekao, jesam da. Hvala vam što ste se odazvali pozivu. I kakva je konkurencija kada pričamo o ovoj oblasti u Srbiji? Evo možete vi. Pa gledajte, ja 30 godina radim u ovoj branši, tako da znam i znam recimo da se trgovina zadnjih 20 godina dramatično promenila u Srbiji. Znači, sa dolaskom Deleze, a kasnije sa dolaskom Lidla, Deleze je jedan lanac supermarketa, Lidl je opet lanac diskont i prodavnica, to su potpuno različiti tipovi trgovine. Tako da ja mislim da Srbija suštinski, što se tiče kvaliteta trgovine, mogla bi biti zadovoljna. Zato što ima i različiti formata i mislim da je raspoređena i teritorija raspoređena, ali mislim da je jedan onako problem u najavi, a to jeste da za sljedeći 10 godina verovatno neće biti domaćih trgovačkih lanaca. Mislim da će kompletno sve to preći u ruke stranih velikih trgovačkih lanaca i mislim da je to nešto što treba da zabrinjava i građane i vlast. Što? Pa, gledajte, evo sad pogledajte, sad kad pričam o ovim merama o kojim pričam, taj komisija može da izrekne kaznu do 10% od prometa. Bilo koji trgovački lanac, kad bi platio tu kaznu, istog momenta bi zatvorio svoju prodavnicu. Svi strani lanci bi imali strane izvore finansiranja i preživjeli bi to. To je jedna najbanalnija stvar koja je. Znači, ove kazne, eventualno ako se odrežu neke kazne za domaće lance, one imaju drastično teže posljedice nego za strane. Iz prostog razloga što recimo jedan Lidl ima primjer, mislim da ima oko 130 milijardi evra promet, što je duplo više nego što država Srbije ima državni proizvod. Znači, oni imaju resursa da izdrže. Pa dobro, ali na tih 130 milijardi 10% je puno. Tako je, ali... Nije to ni za Lidl mala suma. Ne, ali neće oni platiti na 100, oni će platiti u Srbiji na ono što je u Srbiji. Aha, to je mali. Dobro, nisam, a onda oni zajedničke blagane plaćaju sve ostalo. I, dobro, a šta sad znači? Ovaj zakon onda ne može da se primenjuje ako mi tako kažete. Ne, to je opšti. Ili on služi za odvraćanje? Gledajte, to je opšti zakon koji služi za celo tržište. Znači imate neke delove privrede gde je to primereno. Recimo, ako plati primjer 1, 2, 3% prometa u trgovini, to je apsolutno jako ozbiljna kazna, dok recimo negde drugde to uopšte ne osjeća se. To je jednostavno zakon za sve. A zato i služi komisija da odredi tu kaznu zavisno od branše. 10% je najviše, ali one odlučuju zavisno koliko je kome terete, jer nikom nije u interes da uništi neku privredu. Dobro, sam ja zaključio sad da vi meni kažete da vi imate zdravu konkurenciju u Srbiji. Ja mislim da za ovaj stepen razvoja koji mi sad trenutno imamo, da je to zdrava konkurencija. Verovato će dolaziti drugi lanci. Evo, danas sam baš čitao neku vez da Carrefour planira da uđe, ali ono što je problematično, što želim da podvučem, znači neće Carrefour doći ili bilo koji drugi strani lanac doći ovde da razvija, da kupuje pozicije kao što je Lidl napre. Oni će doći i kupovaće domaće lance koji su već do nekog stepena razvijene. Znači, to ćemo mi imati. Nećemo mi imati da imamo nove lance koji će otvarati nove prodavnice, pa će i ovi stari ostati. Ne. Novi će doći s tim što... Znači, stranci će kupiti domaće, to mi kažete, i tako će se... A dobro, a je li onda ta konkurencija valja... Juče smo se isto bavili ovom temom. Bio je jedan vaš kolega i bila je pravnica i pričali smo na ovu temu i kažu sve se ovo dešava zato što nema prave konkurencije. I na pitanje kako je domaći proizvod jeftiniji u stranoj zemlji nego što je ovde, pa zato što tamo ima konkurencije. Što je onda to loše
evo pitam i vas i vas, ako težimo ka boljoj konkurenciji, jer bi potrošači imali više proizvoda po povoljnim cenama, čega se onda plašimo? Gledajte, prvo mi jako baratamo sa informacijama, netačnim informacijama. Znači ja sam juče slušao neku televiziju da je rečeno da recimo gledali su u Norveškoj sve jeftinije. Mislim, to zaista... To nije tačno bio pre dva meseca, papren od skupa sve. Je li tako? Evo, drago me da i vi to možete vratiti. Znači, mi generalno imamo nešto jeftinije, ali kad uporedite naše plate sa našim cenama, naše cene su neprihvatljivo skupe. E, ali zašto? Gledajte, kad cena pravi, postoje tri različita učesnika. To je proizvođač, trgovac i država. Jasno. I u tom delu. I sad tu trebalo bi stvarno neko da stane da kaže, čekajte, zašto je kod nas skupo? Hajde vidimo šta su proizvođači, šta su trgovci i šta je država. A zašto je u Bosni keks iz Srbije jeftiniji nego u Srbiji? Pa znate šta? Ja sad ne mogu da ulazim u... Gledajte. Do, evo, naveo sam samo kao primjer. A da kažem nešto. Vi imate recimo i kod nas proizvođača koji imaju monopolsku poziciju ili da ne kažem monopolsku, ali recimo vrlo, vrlo snažnu poziciju na domaćem tržištu i onda su sposobni da podignu svoju cenu na domaćem tržištu. To im ostavlja veliki prostor kad hoće da napadaju drugo neko tržište da tamo spuštaju cene. To je stvar za monopolsku komisiju koja treba da utvrdi zašto se to dešava. Kada pričamo o ovoj temi, mora li ovde nužno da znači da je reč o dogovoru hipermarketa ili je po sredi bilo nešto drugo? Pa vidite, tema je jako kompleksna i ono čega se ja kao profesor trgovine plašim jeste upravo ta jedna banalizacija. Privid, odnosno ono što svi mi vidimo, jeste da postoji određena uravnilovka, odnosno usklađenost na nivou cena ključnih namirnica i to je realnost. Ali kako se došlo do toga, to je jako važno, to je jako važno i za komisiju koja to treba da istraži. Ono što ja vidim i u šta verujem i na kraju mislim da će to biti i rezultat kompletne istrage, da se spontano došlo do jedne zaista paradoksalne situacije da vodeći trgovinski lanci na nivou najosjetljivijih artikala To ovih 200 koji su pod stalnim nadzorom, jel? Imaju, da, imaju gotovo identične marže upravo zbog toga što kupci pamte te artikle, imaju orijentire koliko bi oni trebali da koštaju i eliminišu one igrače koji nisu usklađeni sa tim što je standard na tržištu. Dakle, sve to što se dešava kod nas je jako dugo, više decenijska priča poznata u svetskoj maloprodaji, u evropskoj maloprodaji, kao zatočenička dilema maloprodavca do koje mere slediti vodećeg igrača na tržištu u njegovoj politici cena i da ne bi otirali druge kupce. Znači u ovom slučaju sledili Maxi, jer Maxi je lider sa 17%. Pa ako je Maxi lider, prema statistike kaže da jeste, pa je onda Lidl i tako dalje. Mnogi naši trgovci su prosto, rekao bih, fascinirani, opsednuti i na dnevnoj osnovi prate, imaju ljude, imaju agencije, šta oni rade i automatski prilagođavaju svoje cene njima. Tako smo došli do jedinstvenih cena za brojne artikle na tržištu. Ali evo, jako mi je zanimljivo, sad ste spomenuli Lidl. I Lidl kad je došao, mi smo rekli, evo konkurencije. Znači, dolazi Lidl, pa sećate se kakvi su bili redovi i šta je sve tada bilo. Građani su čekali da kupe te proizvode po znatno nižim cenama nego što su tada bile u drugim marketima. I šta je Lidl uradio? Jer Lidl se prilagodio ovdašnjoj situaciji i više ni Lidl nije povoljan. Znate kako, ja mislim da je tu došlo do jedne obostrane gravitacije. Lidl je s jedne strane prihvatio okolnosti i mogućnosti poslovanja na srpskom tržištu. Podjednako je jedan veoma značajan krug ozbiljnih maloprodajnih lanaca preko noći dobio potrebu da u određenim praksama kopira
to što radi Lidl i meni kao profesoru ekonomskog fakulteta, imate potpuno različite maloprodajne formate. Ovo je jedno diskontno poslovanje sa svojom logikom, sa tehnologijom, sa mašinerijom, sa pozadinom koja omogućava diskontno poslovanje. Oni su doživjeli da bivaju praćeni od maloprodajnih formata koji nemaju nikakve uslove da jure tu utakmicu u kojoj je Lidl. Tako da je došlo do obostranog međusobnog približavanja. Pa dobro, ne bi se baš kupci složili s vama. Rekli bi da je Lidl iskoristio mogućnost da može da poskupi proizvode. Tako je. Pa tako je, vidite, ali to je tržište. Neću da vas pitam, dobro, tržišno jeste, ali etično... Ali znate kako, ne možete vi profitnim organizacijama, kakve su maloprodajne, zabraniti da jure svoj interes, a to je profit. Druga je sad stvar, kako smo mi došli u tu situaciju da mi ovdje govorimo o prevelikim maržama, o ugroženosti kupaca i da li fali konkurencija. Ja se apsolutno sa gospodinom Kovačevićem slažem da je naša maloprodaja u zadnjih posebno 15-20 godina doživjela renesansu. Desilo se mnogo toga dobrog, ali to ne znači da je to dovoljno. Ja kao profesor trgovine apelujem i navijam da usložimo maloprodajnu konkurenciju kod nas, da maloprodajnu strukturu dignemo na još viši nivo, time stvarajući jednu ozbiljniju konkurenciju i provocirajući diferenciranje trgovinskih lanaca, a ne da jedni druge kopiraju i prate. Je li ova naša renesansa, je li joj Evropa zavidi? Mi treba da... Teško možemo da poredimo evropsko tržište od blizu pola milijarde ljudi i jedno malo fragmentisano tržište Zapadnog Balkana gde se onda Srbija deo tog tržišta. Mi jesmo, pošto sam ja jedan od autora trenutno važećih propisa, uključujući ove zaštite konkurencije, mi jesmo suštinski kopirali, prepisivali pravo Evropske unije kada smo to pisali, koristili njihova rešenja koja zaista nisu loša i prilično dobra i zanimljiva. Jeste li nešto i prilagođavali našem tržištu ili ste samo prepisivali? Naravno da smo prilagođavali, naravno što je zakon o zaštiti konkurencije. Međutim, ono što bih ja istakao to je da jedno je napisati propis i taj propis je relativno i radio kada je napisan, a drugo je imati komisiju koja taj propis ne koristi, naravno posljednjih 5 godina. Pričat ćemo o komisiji, ali hoću sad samo da postavimo temelje ove priče, pošto imamo vremena. Šta nedostaje Srbiji da bi potrošači u našoj zemlji bili bolje zaštićeni? Aha, sad se vraćamo na drugu temu, to je zaštita potrošača. Pa ne, meni to nije druga tema. Meni je to vrlo... Dobro, bliske su, ali mislim, u pravnom smislu su različite. Znate što vas to pitam? Evo, možete svi da se uključite. Juče sam, kad su bili gosti na ovu temu, ako se dokaže da je to tačno, znači, složili su se da su građani obmanuti, prevareni, je li tako? I u tom slučaju... Pitao sam, mogu li građani da tuže? Pa rekli su, pa ne mogu baš. Pa kako će onda da im se nadomesti to što su obmanuti? Pa ovi će biti upozoreni da više to ne rade. I sad zato pitam, šta nama treba, ako je krajnji ishod ove priče, da su građani obmanuti, prevareni, kako onda bolje da ih zaštitimo, potrošači? Potrošače možemo da zaštitimo bolje ako ovaj sistem koji smo primenili na zaštitu konkurencije, primenimo i zaštitu potrošača. Iz tog razloga Centar za evropske politike i ceo konvent za zaštitu potrošača već 3-4 godine se zalažemo za stvaranje jednog novog tela koje bi bilo veoma slično Komisiji za zaštitu konkurencije, koji bi se zvao, na primjer, potrošački ombudsman. To je tako smo mi smislili. Šta bi nam on radio? Pa on bi imao ovlašćenja da radi na sličan način kao komisija, da propisuje dosta jače kazne nego što danas to radi Ministarstvo trgovine preko tržišne inspekcije i sudovi koji su u spori, naravno, koji ne znaju da postoje propis zaštite potrošača, već i dalje sude onako kog su učili na fakultetu obligacije, tačka. Dobro, ali ako bi taj ombudsman bio efikasniji, a sličan je telu ove komisije, šta će nam onda komisija?
Ne, ne, niste razumeli. Komisija bi se dalje bavila svojim poslom, a to je zaštita konkurencije. Dobro. Ovde govorimo o zaštiti potrošača, dakle o brojnim, kako da kažem, brojnim načinima koji se potrošači neposredno obmanjuju. To nije tema naše današnje emisije. Dobro, nije tema i nećemo pričati. Ali recite mi, tema je svakako kako Evropska unija gleda na ovo. Pa mi smo potpisivanjem, da glašavam, sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju aprila meseca 2008. prihvatili da ćemo, naročito na početku, znači prvi fokus kod pravne harmonizacije imati upravo na ovim propisima, znači propisima u trgovini i trgovinskim pitanjima. Manje više, mi smo to pravno usaglašavanje i izvršili. Mi danas kada radite screening ili kada razgovarate s kolegama iz Brisela, oni teško mogu da uoče neki deo našeg prava koji nije formalno, makar usklađen sa onim rešenjima koje važe u Evropskoj uniji. Međutim, ja stalno pokušavam da naglasim, recimo kod zaštite potrošača, a i to je ovaj... na neki način pravilo je u svim drugim oblastima prava EU. Njih ne zanima kako ćete vi postići neki cilj. Dakle, ne sme da ih zanima vaše ustavno uređenje vaše zemlje. Dakle, oni vama propisuju ciljeve, tome i služe direktive Evropske unije. Dakle, oni vama propisuju ciljeve, određeni stepen zaštite, recimo, potrošača, kako ćete do njega doći. To je stvar vaše zemlje i vašeg ustavnog uređenja. I tu mi padamo. I samo mi još reste, kad ste pominjali ombudsmana, ja sam napravio grešku, rekao sam komisija. Kakva je, a mislio sam na udruženje za zaštitu potrošača. Kakva je tu razlika? Ali udruženje za zaštitu potrošača su privatnog pravnog karaktera. Dakle, vi i ja se udružimo i štitimo potrošače. Mi imamo, da kažem, slabe, ali nešto su i radili do stupanja na snagu ovog poslednjeg propisa i nečemu su i služili. Imali smo 4, recimo, regionalna centra za zaštitu potrošača koji su vodile te privatno-pravnog karaktera organizacije za zaštitu potrošača. Bile su kofinansirane od strane države i to je relativno funkcionisalo. Funkcionisalo je naročito u smislu što kada trgovac vidi da vi makar poznajete propise i da poznajete vaša prava i da kako drugačije sa vama razgovara. To su omogućavali ovi regionalni centri. Dakle, vi njih okrenete, oni vas poduče, nekada oni direktno razgovaraju sa trgovcima, nekada postupaju kao neka vrsta posrednika, da tako kažemo. I u slučajima kada je bilo u pitanju neznanje, to je funkcionisalo. Ako je u pitanju želja, kako da kažem, trgovca da vas obmane ili da vas na bilo koji drugi način ošteti, ne pomaže mnogo. Tu je potrebna snaga države. A ombudsman im pomogao? To bi pomogao. Ombudsman, tu je potrebna snaga države, odnosno ovo što smo pričali, do 10% prometa. Da. Je li smatrate vi da treba ombudsman da postoji? Zato što ja mislim da nama treba, gledajte, kod nas državna tela generalno ne funkcioniše. Ili treba mnogo drugih stvari da sredimo dok ne dođe taj... Generalno državna tela ne funkcionišu najbolje. I to sad ima raznih razloga, možemo raspravljati, ali to je činjenica. Zato ja mislim da bi jako bilo dobro da pojačamo upravo ove udruženja građana koji bi se bavili zaštitom. Treba im dati... Znate šta u stvari mi imamo? Mi imamo problem sa znanjem. Znači, vi imate, uočite neki problem. Ali to u farmaciji jedno, u maloprodaji našoj drugo, na treće. I sad niko nije baš toliko pametan da sve zna. Znači, mi bi trebali imati udruženja potrošača koje bi imale financijska sredstva, pa da kaže, ok, sad imamo problem u ovoj maloprodaji ili u farmaciji, hajde da nađemo koji su to stručnjaci koji su zaista adekvatni za to, mi ih lepo platimo, onda oni izvrše istraživanje i onda mi dolazimo sa relevantnim zaključkom da li je nešto bilo ovako ili ovako. Ovako oni nemaju snage, nego ja sam to ono iznenađa kad pričaju, to je taj tip Norveška ili ne znam šta, kad ljudi pričaju na temelju nekog sitnog segmenta i zvuku zaključak za sve ostalo. Znači, mi moramo osnažiti, i ne samo osnažiti, nego napraviti istu konkurenciju između tih društva za zaštitu potrošača, što znači ne da imamo 1-2, nego trebamo imati više društva za zaštitu potrošača, da međusobno budu konkurencija i onda ćete lepo vidjeti ko od njih bude dobro radio, ta će imati veće, kako se zove, veće poverenje građana i to će se odmah videti ti rezultati dalje. Dobro, šta vi očekujete? Ovo je prvi put slučaj da je pored komisije uključilo se i tužilaštvo, je li tako? Nije bilo ranije. E sad, šta nam ovo govori? U stvari, hoću vas pitam, što je komisija do sada čekala ako je bilo naznaka, ako je bilo upozorenja, ako se oglašavala i Narodna banka, oglašavaju se premijer, nije da nisu ni kupci sumnjali u nešto i kupci su videli, možda nisu znali da definišu to kako treba, ali su primetili da su cene poprilično slične u koji god od ovih lanaca da uđete.
Zašto je komisija tek sad reagovala? Da li zbog toga što je pratila ili je odreagovala zbog pritiska vlasti? Ja mislim da mi imamo vrlo jednostavna situacija. Mi imamo od korone na ovom, imamo kontinuirani pad kupovne moći potrošača. Iz raznoraznih razloga i ona se beleži. Mislim da je čak i komisija rekla da je primetila količinski manju prodaju. Kada imate tu situaciju, to u stvari znači da su ljudi siromašni, da manje mogu kupiti za onaj novac koji zarade. I onda tu dobijete jedan deo socijalne nezadovoljstva. Kad dobijete socijalno nezadovoljstvo, to je onda i političko pitanje. Kad je političko pitanje, onda se svi dižu na noge. I tako je Komisija za zaštitu konkurencije vjerovatno trpila razne pritiske i na kraju počela da radi taj svoj posao. Ali treba znati da kod nas ta Komisija za zaštitu konkurencije je relativno novog karaktera, mislim novijeg datuma, a to su toliko ozbiljne stvari. Znači, u svakoj državi ozbiljnoj tržišnoj privredi, Komisija za zaštitu konkurencije je jedan od najbitnijih elemenata regulatora koja zahtjeva strahovitu stručnost. Jer to je jako teško dokazati, a kad se dokaže, zato su onda kazne jako velike. A je li teško dokazati, to je pitanje za obojicu, je li teško dokazati ako se bude radilo ovdje o tom usmenom dogovoru između predstavnika ova četiri lanca? Je li to dokazivo? Pa dokazivo jeste, nije jednostavno, upravo zato što... Znate kako, vi s jedne strane imate sumnju, a onda imate neke radnje koje se odvijaju na terenu. I onda vi spaljate, vi onda spaljate jedno drugo. Teško da ćete vi baš nekoga snimati, imati takve slučaje, ali teško da imate agente koji snimaju šta su oni pričali, dogovarali se, pa onda to imate krunski dokaz i završena priča. A bilo je i toga. Jasno. Uglavnom vi imate da vidite da nešto nije u redu, onda uđete u suštinu, početi i onda kad vam se počnu slagati sličice oko svega toga, i znate što se obično desi? Obično se desi da je jedan u tom lancu koji su se dogovarali, uplaši se i postane takozvani svedok saradnik i onda cela piramida pada. A je li uobičajeno da se predstavnici četiri lanca nađu u jednom restoranu spontano? To jeste uobičajeno, pogotovo ja znam taj nivo koji se tamo sreo i na način kako se sreo. To su ljudi koji se generalno poznaju iz rada. Dobro, ja sam siguran da se vi svi međusobno poznajete, ali baš da se četiri vodeća sastanu u istom restoranu. Ne, ali znate šta je tu interesantno? Šta? Ono što ljudi ne znaju, u trgovini imate različite formate. Hipermarkete, supermarkete i prodavnice. To je kao, imate vozača koji vozi avion, kamion i brod. I svi su vozači. A to je potpuno različito. Znači, uzmete DC, recimo, on ima hipermarkete koje radi, on je diskaunter. S druge strane, recimo, na tom sastanku je bio predstavnik... Znači, DC i Lidl su isto? Otprilike isto. Dobro. Otprilike isto. Najveći je tu preklapaj. Dok je, recimo, na tom sastanku privatom je bio i predstavnik DTL-a, gde su, oni imaju 500-600 prodavnica, gde je najveća prodavnica, ajde kažem, prosek prodavnica je 150 kvadrata. Znači, oni imaju potpuno različit način. Ja ne verujem da se oni ni na koji način, jer jednostavno to kao da vam se taksisti dogovaraju sa kamionđijom. To ne funkcioniše jednostavno. Oni su više verovatno psovali protiv vlasti, protiv, ne znam, Lidla, protiv Maxija i tako neke stvari, nego što je... Ja bih dodao jedno što nije dovoljno osvetljeno, a to je da je država zabrinuta vezano za dešavanja na nivou marži, za pad standarda i tako dalje, sama više puta inicirala razgovore, okrugle stolove vodećih trgovaca i veoma je moguće da je taj sastanak bio deo te priče. Znači, a priori prozivati ljude što su seli, a pozvani da razgovaraju o padu standarda građana, čini mi se da je malo spekulativno, senzacionalistički i da ne doprinosi i da prosto gubimo vreme. To je, pričavam kao neko ko potpuno nezavisno, ja znam da je u Ministarstvu trgovine mnogo puta otvarana ta tema, da je to tema od koje ih boli glava i gde oni gledaju da sagledaju sve moguće momente. Dobro. Kako se došlo u taj problem i znam da su više puta inicirali razgovore da bi sami pronikli u problem i ne vidim razlog za toliki senzacionalizam kada je taj sastanak u pitanju. Dobro, ajde za sastanak da ostavimo sad po strani. Da. Ali, mnogo puta su nadležni predstavnici institucija
govorili, moraju da razmisle trgovci o maržama. Je li tako? Je li je opominjano nekoliko puta? I sad ako mi je gospodin Kovačević rekao, e, sam vas dobro čuo, da su se žalili na smanjenje prometa, a kada pogledate koliko se para slivalo u budžet od poreza, od carina i od svega, znači, oni su zarađivali, odakle te pare nego od marži, je li tako? Jeste, ali ne svi isto, da vam kažem. Velika je razlika kad ste vi ogroman trgovinski lanac, imate vrhunsku pregovaračku... Pa možemo li izuzmemo ova četiri o kome pričamo sad? Pazite, ja ne bih samo o njima pričao. Pričamo fenomenološki na nivou generalno maloprodajne konkurencije. Ako su oni veliki, ako ste mi rekli, izvinite, ako su oni veliki, ako ste mi rekli na početku da su to lideri koji diktiraju... Ja sad ovako laički, sad samo kao kupac kažem, pa oni su najkrivniji. Ne, oni ne diktiraju. Oni rade, oni se bave svojom poslovnom politikom koja u fokusu ima ponašanje lidera, jednog ili dva, čije prakse bivaju opsesivno praćene od strane drugih. Tako da su meni u toj ekipi od te četiri firme uključene i firme koje su sledbenici lidera. Dakle, firme koje imaju svoje agencije, svoje ljudi i na dnevnoj nivou se adaptiraju da im jedan veliki Ahold Delhaize ne bi pobjegao. I da kupci ne bi rekli tamo je u Ahold Delhaizeu daleko bolje i onda oni, ja kao svojevrsnu mantru, to je opsesija, to bar što ja znam, u maloprodajnim lancima na dnevnom nivou se adaptiraju cene, čak nedovoljno vodeći računa o maržama. Druga je sad stvar. A je li straha da bi se održali, preživeli ili šta? Ne, ne, da oni to vide kao preživljavanje. Da bi bili dovoljno konkurenti. A je li opravdano to vide ili ne vide? Vidite, stručno ja mislim da je to stramputica jer će izgubiti diferenciju specifiku. Ne može se miš takmičiti sa slonom. Ne može mali trgovinski lanac slediti politiku dinosaurusa i očekivati da preživi. Jer marže koje može da obračunava recimo jedan veliki Ahold Delhaize u tragovima ne može da obračunava mnogo manji trgovinski lanac. Šta to znači? To znači da ti trgovinski lanci, često sledeći te identične cene na tržištu, zahvaljujući veoma lošoj nabavnoj poziciji pregovaračkoj u odnosu sa dobavljačima, mogu veoma loše da prođu i njihova profitabilnost je često upitna. Ja negde vidim, ovo je Goran otvorio danas taj razgovor, da ćemo mi vrlo brzo doći u situaciju da se gase, propadaju domaći trgovinski lanci koji nisu znali da se u tim veoma suptilnim konkurentskim uslovima adaptiraju i da ćemo mi polako nestajati i gubiti domaću trgovinu, što je tek tema i za Ministarstvo trgovine i za našu državu, jer mi moramo imati svoje trgovinske lance i moramo imati svoje prodajne police da bi domaći proizvođači, da bi lokalni proizvođači imali šansu da budu vidljivi. I samo pre nego što mi gospodin Lazarević kaže, je li imuna Evropska unija od ovoga, dok je pričao profesor, nasmejali ste se dva puta na određenju, zbog čega? Pa gledajte, mi pričamo o gigantima. Međutim, realna situacija je ovakva da vama, recimo, DIS, koja je jedna dobra trgovina, porodična trgovina, srpska trgovina, čak šta više vrlo onako nacionalno nastrojena trgovina i tako se predstavlja, oni imaju otprilike 2,5% tržišta države. Univer Export ima još nekoliko trgovina drugih u Subotici, Trgopromet i tako. A i oni su na oko 2, 3, 4, koliko? Sve zajedno su, recimo, oni preko 4%. I onda imate Lidl 10 i ovaj 17. I njih imate 6,5% zajedno. Koliko je Gomex? Gomex se recio 2,3, 2,5, tu se kreće. I to su... 6,5 na domaće. Pa ja sad pričamo o tri domaća trgovinska lanca koji učestvuju sa 6,5 na tržištu. Pazite, utakmici sa dinosaurusima su veoma ugroženi. Oni su veoma ugroženi.
Znate, znate kako se sad jeri? Uzmete recimo šta znam, ajde uzet ću ipak imena, Deleuze je najveći, ima sigurno najveću kupovnu moć i ono što bi možda komisija trebala pogledati u vezi Deleuze-a, to jeste njihovo prisustvo na beogradskom tržištu, s obzirom da beogradsko tržište je najvažnije, najbogatije tržište, oni su tu kupili, kako se zove, oni su kupili C-market, odnosno Maxi pa C-market, to su najbolje pozicije u Beogradu i to je sad jedna pozicija koja sasvim sigurno daje njima mogućnost da daleko bolje zarađuju. Ali ako uzmete ovako, znači ja verujem da primjer, oni imaju sigurno 6, 7, 8% imaju bolju zaradu, odnosno bolje uslove poslovanja u proseku nego primjer DIS ili primjer Univer Export. I sad da bi vi držali tu cenu koju... Da bi držali tu cenu koju sad recimo diktira Maxi, vi u stvari morate zarađujete 6-7% manje nego Maxi, to znači da ćete kad tad da puknete. Mi smo imali recimo u prvi 6 mjeseci ove godine. Jedan ozbiljan rat između Maxija i između Maxija i Lidla. Zato što Maxi ne želi da dozvoli da Lidl postane, Lidl je agresivan, on želi da postane vodeći trgovac na tržištu, Maxi želi da ostane i onda su oni išli sa tim cenama koje sad, koliko god, one su velike za nas zato što je kupovna moć slaba. Međutim, vi kad pogledate stvarnu situaciju, oni su prodavali ispod cene. Vi ste rekli ono za Lidl kad je došao banane, ne znam šta. Sve ono što smo mi tada videli, to je uglavnom prodavano ispod nabavne cene da bi se ušlo na tržište. I sad zamislite onda ove manje lance, kad on vama kupuje bananu za 100 dinara, prodaje za 90 dinara, vi stojite i gledate, ne znam šta da rade. A on cijeli svoj gubitak nadoknadi iz inostranstva i iz centrale. Da, i njemu je lako tako da posluje. Recite ne bojiš na ovo, pa... Htio sam samo da dodam da nekoliko puta rečeno zašto komisija, kako komisija. Dva moja mišljenja. Jedno je, ono što je bitno da reći jeste da komisija ne mora da dokaže da su oni sastali, ne mora da dokaže da ima postoji pismeni neki dogovor. Dovoljno je čak dokazati takozvanu usaglašenu praksu. I to komisija odbija da radi već duže vremena. Mi smo letos u Centru za evropske politike podneli inicijativu za ispitivanje da li postoji usaglašena praksa kod tri operatora mobilne telefonije. Oni su odbili da se time bave. Zašto baš sada? Zato što sledeće nedelje je glasanje o članovima saveta i predsjedniku komisije. Dakle, da budemo potpuno jasni, oni su 5 godina spavali na poslu, prošle nedelje su setili da im je izbor u Skupštini i sada mora da postoji nekoliko naslova. Mislim da je to razlog. Ne mislim, znam da je to razlog. Znači, ne postoji nikakav drugi razlog zašto su ovo sada uradili. Ne postoji nikakva... Evo, oni su rekli kao da su ovo sve radili na osnovu neke... Na osnovu neke analize kojom su se bavili posljednjih godina. Pokušajte da nađete tu analizu na njihovom sajtu. Dakle, sve analize koje komisija radi nalaze se na njihovom sajtu, te nekako nema. Dobro. Znači, nije ni rađeno. Ali sad mi, ok, je li kod nas sve tako crno ili na ovo o čemu smo mi pričali nije imuna ni Evropska unija? Evropska unija je jedno užasno otvoreno tržište, minus poljoprivredni proizvodi koji su fantastično zatvoreni, fantastično zaštićeni. Na najviše načina. Dakle, njihova poljoprivreda prvo neverovatno subvencionisana i od strane država članica, a neviđeno subvencionisana i od strane centrale Evropske unije. Dakle, budžet Evropske unije je oko 180 milijardi, 2/3 toga ide na subvencionisanje poljoprivrede. Dakle, 120 milijardi godišnje samo iz centrale se pumpa domaća potpuno, da kažem, nekonkurentna poljoprivredna proizvodnja i to se kasnije, jel tako, preliva i na poljoprivredne i prerađene proizvode koje oni kupuju. U isto vreme postoji neverovatna zaštita i carinska i kvazi carinska zaštita od uvoza i na sve to postoji, kako se zove, neka vrsta i nezvanične, da kažem, zaštite, odnosno prakse koje evropske države imaju još od Drugog svjetskog rata pa na ovamo. Ako to zaboravimo, ako zaboravimo dakle, da poljoprivredne i prerađene proizvode. U ostalim segmentima Evropska unija je značajno otvoreno tržište i tu zaista vlada prava konkurencija. Sad, naravno, nije isto, kad kažem Evropska unija, Grčka, Slovačka i Francuska i, ne znam, Holandija. Jasno, jasno. Ali kad pričamo, ako govorimo o ovom, ako se dokaže da je ovde postignut taj restriktivni sporazum, da li pored ovoga potrošači mogu biti ugroženi još nekim
vidom povrede konkurencije? I koja se najčešće, koji vid se najčešće koriste? Dve su. Evo, mi smo samo se sad osvrnuli na ovo. Dva su osnovna vida. Evo, kolega je upravo rekao zašto neko ne vidi u Beogradu kako je stanje sa Delezom. Upravo je to pre 20 godina rađeno i to je tako, tu bismo sumnjali na dominantan položaj, odnosno na zloupotrebu nekog postojećeg dominantnog položaja nekog trgovca. Ili je to, ili su restriktivni sporazumi. Dakle, to su dva vide na osnovu koga se... Dakle, vi u nekom tržištu možete imati situaciju da postoji jedan vodeći koji ima, recimo, 60% tog tržišta i da ostali zapravo su zanemarili, a da su ostali toliko isitnjeni da ne mogu da utiču na to tržište. Tu može doći do zloupotrebe. Možemo imati oligopol, kao što imamo, napisimo, u situaciji kod mobilnih operatora. Imate tri operatora koji svako ima jedno veliko učešće, otprilike trećinu i sad gore, dole, nije bitno. I tu čak ne mora doći do dogovora. Oni se pogledaju ovako preko stola i znaju kad treba da podignu cene. Gledaju reklame. I onda su druge uslove prodaje. Šta ste rekli, gospodine? Gledaju reklame. Gledaju tuđe reklame i da zaključu što treba da rade. Dobro. Rekli ste mi, ako se ovo potvrdi, u stvari rekli ste kakva je kazna, 10%, i da bi to ugušilo, da bi to zatvorilo ih. Pa mobilno ne bi zatvorilo. Ne priča o ovome o čemu smo počeli razgovor, što je bila tema razgovora. Ali šta mislite, ako se pokaže kao tačno, šta bi bila adekvatna kazna? Gledajte, to je sad stvarno konkretno pitanje, zato što različite su snage. Delez može više da plati, Dis može manje da plati, ja verujem da tu komisija će doneti da li će to biti 1%, pola posto, 2%, to je sad pitanje. Oni procenjuju koliko mogu da im uzmu novaca po toj kazni, a da ne ugroze poslovanje, da ne unište. To je konkretno pitanje i mislim da to nije sporno. Imali smo ranije slučajeve prakse da su neki veliki platili neke kazne. Znate gde ste imali? Imali smo Denju Food Groups, oni su platili 3 miliona evra 2011. Pa im je vraćeno. Pa im je vraćeno što je Vrhovni sud poništio, odnosno Upravni sud poništio tu presudu, jer komisija uradila loš posao. A znate šta imate još? Sa kamatom je mi vraćeno. Imali ste EPS distribuciju kad je bilo ono povlašćeno, to je bilo 330 miliona dinara, to nije vraćeno. A pogledajte cementare. Recimo, cementare kad bi uzeli da im naplatite 10%, znači, za ovu našu trgovinu što mi pričamo, 1, 2, 3% je dramatično. Cementare, ako uzmete 10%, oni će reći, ajde da platimo to i da nastavimo. I da dinimo još malo, da. Da, to su različite vrste i recimo, to je ono što smo i pričali, da mi imamo monopola na razno raznim stvarima. Gde zaista ima prostora. Vi ste, nek sam prošto govorili, ima mnogo. U mnogo sfera ima mnogo monopola. Znate, teško je reći kad kažete neko monopol, to je neka optužba koja je teška, pa ne bi trebali se igrati. Ne, monopol, okej, ali ne smete koristiti, iskorišćavati poziciju u monopoliste. To je problem, nije problem što imate monopol. I ja sam još samo jedan slučaj našao, to je Grand Kafa, ideja i kompanija Grand Prom, 6,8 miliona evra zbog sklapanja restriktivnog sporazuma, odnosno zbog toga što su ugovorile tajni rabat od 2% koji ostalim kupcima nije bio dostupan. Evo, to vam je jedna čista situacija. Ali da vam kažem, pre jedno 3-4 godine je vođen postupak, antimonopolska komisija je vodila postupak protiv 26 maloprodavaca iz Srbije iz našeg sektora. I to se vodilo 3 godine i razlog zašto se vodilo, zato što je postojao sporazum sa Imlekom gde se ovih 26 obavezali da neće prodavati robu po nižoj ceni od nabavne cene u dužem vremenskom periodu. E sad, šta tu imate? Tu imate recimo jedan Imlek koji drži 60% tržišta, 50%, a sad kad bi pogledali Beograd gde je veći, Vojvodina manji, znači vrlo, vrlo ozbiljan. Imate sad neke manje trgovce 26 koji kad dođu u Imlek, oni kažu dajte da vidimo taj ugovor i da ga potpišemo. Znači nemate vi tu sad neko veliko... Jasno. I sad gledajte, i vi ste potpisali da nećete prodavati ispod nabavne cene. Sad pitate se ko normalan prodaje ispod nabavne cene. Prodaju vam uglavnom na strani lanci koji imaju tu snagu da bi ugušili konkurenciju. I onda, to što se kod nas vodio postupak protiv nas, on je na kraju završen, mislim da je okončan bez ikakve kazne. Recimo, u dobrom delu zapadnih zemalja je kontra. Tamo ako prodajete ispod nabavne cene, onda potpadate pod kaznu države, zato što se smatra da niko normalan ne prodaje robu ispod nabavne cene, osim ako ne želi da uguši konkurenciju. Znači, diametralno suprotna je ista stvar. Ja ću vas zamoliti, završavamo ovaj razgovor. Profesor, od vas ću krenuti. Shvatili smo da mnogo stvari treba da se posloži ovde, da bi funkcionisalo sve kako treba, da ne bi došlo do gašenja domaćih
koji drže ovo ogromno tržište od 6,5%, koliko ste mi rekli. Šta su prvi koraci? Odakle da krenemo? Pa da vam kažem, mislim da prvo komisija treba na jedan savestan, temeljan način da odradi posao. U komisiji ima stručnjaka koji su specijalisti za trgovinu. To mene lično jako raduje. Ovom temom... Samo sekund, menjaju se ti stručnjaci sad izborom ili ostaje neko telo, neko... Dakle, govorimo o članima saveta i govorimo o zaposlenima gde ima stručnjaka. Ovde dole da, postoje. Pa dobro, ali ovi diriguju od ovog... Među ovih pet ne postoje stručnjaci. Ne postoje, dobro. Oni prvo treba da odrade jako ozbiljno svoj posao kako ne bi gubili vreme i kako bi targetirali prave uzroke problema. Ti uzroci problema, evo kolega je pomenuo i neke oligopole, možda čak i neko vertikalno integrisanje u lancima snabdevanja nekih ultramoćnih dobavljača sa pojedinim najmoćnijim trgovcima, pa se to onda prenosi na šire tržište, pa onda na nivou pojedinih kategorija. Da, hoću da kažem, veoma je važno da ljudi iz profesije i struke rade ovaj posao. Jako me iritira i jako mi smeta kad na raznim televizijima gledam ljude koji jako malo ili gotovo ništa ne znaju o trgovini, koja je veoma složena, duboka, privredna delatnost koja zapošljava 200.000 ljudi. Pazite, ogroman broj porodica je direktno vezan za sudbinu. Naša industrija je direktno vezana za sudbinu maloprodaje, posebno domaće maloprodaje, koja je, pazite, vlasnici maloprodajnih lanaca su gospodari situacije i mogu da pomognu ili mogu da odmognu. Tako da očekujem i priželjkujem jedan savestan, pošten pretres situacije bez dodavanja ulja na vatru. Koliko taj pretres može trajati? Pa da vam kažem, evo, mislim, pitanje je koliko će dugo raditi komisija i na kojim osnovama će raditi komisija, šta će sve obuhvatiti, da li će te prakse vertikalnog integrisanja u lancima snabdevanja koje nisu ni pomenute dotaći, koje možda mogu da dovedu do toga kako se to desilo da se na nivou pojedinih kategorija proširila identična, imamo identične akcije. Jasno, jasno, pa to je sve ono što je bilo uočljivo. Šta kažete vi? Pa gledajte, ja ova... Vi sa vaše tačke gledešta. Moram da bude onako potpuno otvoren, pošten, pošto poznam to tržište. Naravno, komisija treba da napravi svoj posao u skladu sa zakonom i da završi tu priču na legalan način, to je ono što treba da radi. Međutim, ono moje sad lično mišljenje koje radim, imate jednu priču koja se zove Lidl, koja se zove Deleuze ili Konzum Ideja i tako, to stavio sa strane, ali recimo mislim da bi Srbija mogla biti vrlo, vrlo ponosna na kompanije tipa Univer Export i DIS. Znači, to su izvorno domaće kompanije koje su podigle, dramatično su podigle standard i mislim da su one te koje u stvari održavaju tu konkurentnost na tržištu. I da bi zaista to je moje mišljenje privatno, bilo vrlo, vrlo nepošteno takve kompanije kazniti u Srbiji. Nebojša, pre ovog ombudsmana, šta treba posložiti? Nažalost, ja ne očekujem da će nešto specijalno posložiti, zato što imali smo dosta buke koje je dolazilo čak i od strane predsjednika vlade i od strane vlade generalno, a da ako se sada ponovi izbor istih ovih ljudi koji su spavali na poslu 5 godina, onda ćemo shvatiti da zapravo ne postoje nikakva želja. A ko ih bira? Narodna skupština ih bira, ali suštinski vladajuća koalicija, je li tako? Nije to ništa sporno, u svakoj zemlji to bira vladajuća koalicija. Dobro, ali vladajuća koalicija, valjda je u interesu da odabere neke nove, ako ovi nisu dobro radili. Pa, nekako sam čuo da su ovo predloženi upravo ovi koji su spavali na poslu. Ali ako ste vi, ako ima ovde priče da je vlast izvršila na komisiju da konačno nešto uradi po ovom pitanju, onda... Pa možda je vlast učinila nešto da bi ih lakše izabrala. Pa nije mi to baš logično. Meni je logično. Ajde, poradite nešto, treba da vas glasamo sljedeće nedelje. Neka deluje da nešto radite. Ili uradite nešto bar pred krajima. Pa uradite, u smislu, počnite da radite. Hvala vam na ovom razlogu.
Mi smo K1 Televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.